Institut za javno zdravlje Kragujevac je krajem januara dobio PCR aparat vrednosti 3,4 miliona dinara od nemačkog grada Ingolštata, rekao nam je u telefonskom izveštaju vršilac dužnosti direktora Instituta za javno zdravlje Kragujevac Dragan Vasiljević. Mi smo, zahvaljujući gradu Kragujevcu i gradu pobratimu iz Nemačke Ingolštadu, dobili novi PCR aparat marke Jena, koji je vrhunski. To nam je ukupno šesti aparat koji imamo. Tri smo kupili za svoj novac koji imamo, a tri smo dobili, jedan od kineske firme Yanfeng ovde u Kragujevcu, koja radi nekoliko godina već, zatim od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje jedan, Sanšur kineski, i ovaj sad od grada pobratima Ingolštada je na aparat koji je vrhunski, koji za razliku od nekih drugih aparata pola sata radi brže analize nego neki drugi PCR aparati. Vrlo značajna donacija za kojim ćemo mi i po kvalitetu i po kvantitetu da popravimo rad u COVID laboratoriji Kraguj. Sa dobijanjem ovog aparata mi možemo sad da radimo oko 1000 uzoraka dnevno, ako zatreba, što kažu, radimo i 1000 uzoraka dnevno, što značajno popravlja cifru, gde smo onda praktično za naš okrug totalno mirni što se tiče analiza, da možemo sami da otkrivimo ceo okrug. I vrlo smo zadovoljeni, što kažu, i zahvalni gradu Ingolštadu na toj donaciji, pri čemu i kad prođe ova epidemija, taj aparat može izuzetno dobro da se iskoristi, jer je vrhunski za neke druge analize virusa i nekih drugih analiza koje su sad savremene, visoko sofisticirane i tako dalje. Tako da je donacija i za epidemiju, vreme epidemije, a i za posle vreme na epidemije može da se iskoristi vrlo značajno zarad zdravlja naših ljudi. Ostaje nam samo da se nadamo da će se taj aparat što manje koristiti. Nadamo se. Šta je to što je institutu još potrebno u narednom periodu i da li očekujete? Mi planiramo već za ovu godinu, imamo planove kako ćemo, šta ćemo, nešto svojih sredstava, nešto da vidimo od donacija, sponzora i tako dalje. Pre svega prostor, mi kupujemo sa prostorom, sa opremom, evo tu i tamo nešto kupimo, nešto dobijemo, pa polako zanavljamo. Prostor nas najviše kopka, tu smo napravili neki plan, mi smo ceo sprat instituta renovirali prethodne godine za svoje pare i tu su laboratorije smeštene, druge mikrobiološke i hemijsko-fizičke, i to izgleda stvarno vrhunski. Sad imamo plan ove godine podrum, ono su suture, bolje ne kažem nego podrum, pošto nije podrum, više suture, i prizemlje. Vidjet ćemo prema parama koliko možemo i što možemo. Moja ideja je da prvo krenemo sa suturenom, gde se nalaze određene isto laboratorije, a prizemlje na kraju kad se završimo. To je investicija velika, plus bi trebali da zanovimo nešto novo, nove opreme, jer to vam je živi organizam, što kažu laboratorije, samo se nešto menja, onda da pratite trendove zapadnjačke i brzinu analiza, kvaliteta analiza, pa i što jeftinije cijene analiza. Ove godine planiramo 2 do 3 aparata da kupimo ako budemo mogli za svoje novce, procijenit ćemo koliko možemo, i imamo obećanje nekih naših ljudi sa zapada da će nam donirati jedan vrhunski aparat, jedan HPLC Arseni, koji spada u red najboljih koji bi imali ovdje u Srbiji. Radujem se mnogo tome i to ćemo obelodaniti kad bude stiglo svima, jer je to stvarno za svaku pohvalu da ta osoba ili ti ljudi, vidjet ćemo koliko će njih učestvovati u tome, nam doniraju u svom gradu ovdje žive na zapadu. Tako da sve do ova godina bi bila malo opreme, malo prosto da renoviramo, sasvim dovoljno ove situacije, i tako svaki godine pomalo, i što kažu, kroz neku godinu da stanemo u red najsavremenijih laboratorija i među najboljim laboratorijama u Srbiji.